Turistička ponuda Novog pazara od danas do 28. januara bit će predstavljena na Međunarodnom sajmu putovanja i turizma EMIT u Istanbulu, najznačajnijem sajmu turizma u Turskoj. Posjetioci sajma EMIT će na štandu Beograd moći da se informišu o različitim segmentima turističke ponude Beograda i Srbije i mogućnostima za putovanja s mještenim kapacitetima turističkim programima. Posebno mjesto na štandu zauzima i turistička organizacija Novi pazar. Na štandu veličine 64 kvadratna metra ponudu predstavljaju i Nacionalna turistička organizacija Srbije, Turistička organizacija Vojvodine, Novog pazara, Republike Srpske i mnogi domaće agencije. Organizator zajedničkog nastupa na turskom tržištu je Turistička organizacija Beograda, koja već sedmu godinu za redom promoviše ponudu glavnog rada turistima iz Turske. Turisti iz Turske su na prvo mesto po broju dolazaka stranih i gosti u Beogradu. Ukupno 79.061 Turčin je posetio naš grad u prvih 11 meseci prošle godine, što je za 20 odsto više u odnosu na isti period u godini koja je prethodila prema poslednjim statističkim podacima. O učešće na sajmu EMIT govori poseta konzula Republike Srbije u Istanbulu Sandri Vojnović, našem štandu, ministar turizma Turske i drugih visokih zvaničnika. Kako je za radio televiziju Novi Pazar rekla direktorka turističke organizacije Novi Pazar Diljana Lešević, interesovanje Turaka posetilaca sa sajma za posete na ovom pazaru je ogromno, pa očekuje da već na proleće veliki broj turista iz ove zemlje dođe u Novi Pazar.